Pravila su jednostavna, za svaki skok koji skočim moram pojesti jednu bananu, sve dok se ne ispovraćam. Glavo, imam svoju pistu od banana, lik, what the fuck. Gle sad ovo, stavit ćemo ovak jednu i imat ćemo pistu po kojoj ćemo skakat. Sad me neki ljudi gore čudno gledaju, stvarno ne znam zašto. Obnovili su most, gle koja ljepota. Voda je 20 stupnjeva, znači sredina 5. mjeseca. Koliko je već? Već je pola 7. mjeseca, 6. Je li to dobro ili nije? Hladno. Ali dobro, zapravo voda je onak nekako zelenkasto, hladne boje. Da. Hladna je malo topla i odgovara mi. Kao pričam, ne odgovara mi, smrzavam se, pišem u gaće. Samo se namaču, tak da moram odmah skočiti i izgutnuti tu bananu. 3, 4... I hladno je! Jajca mi se smrzavaju. Evo ga, prva banana je tu, a gle koliko ih ima. Tu ima jedno 3,5 kg banana, znači ako ja to sve pojedem, izrigat ću se skroz. Prva je dobra, a već je topla, ali ne znam, tu 15. će već biti ono gadna. I nemojte ovo pokušavati doma, zato jer je opasno se prežderati i skakati u vodu, logično. To ja radim da vi ne morate. Ali neću moći ni 5, bog, ovo je tako teško. Jedna gotova. Idemo dalje, ovdje ima još puno prostora za sve ove banane. Idemo jedan gener. Banana broj 2. Kad skočim osjećam već u zraku bananu kak mi pleše po trbuhu. Mislim da će ovo biti jedan od težih challenge-a koji sam napravio. Bar sam gladan, ak niš, bit će mi lakše. Druga je gotova. Zbog ovog skoka moram treću bananu pojesti. Ali ovdje se jako spliže, tako da moram paziti. Treća banana, idem po tebe. Labut, daj dođi da meni pomogneš malo s tim bananama, gledaj koliko ih je. Alo, nisam ti ja konj. Neće. Ali nije fair, ovo je veće od ove, gledaj ovo. Aj sam zamislite da imate 3 kg banana u svom želucu u isto vrijeme. Kad nagledaj, postale su tople. I treća banana je gotova! Jako mi je teško postalo, već tek je treća banana, jako su zasidne pa mi treba cheat code, a to je voda. Ovaj skok nisam skočil godinu dana koji sve ostale pa mi je 3 put teže i malo me strah iskreno još na pun želudac. Lik! Aj mogu ja to. Uopće nisam uspjel. Ok, najgore svaki skok me skupo košta, a to je jedna banana u želudac. A kako je ovo tak velika? Moram sljedeći put uzeti neku manju. Ja sam mislio da ću moći bar 15, sad već mi je na 4. malo zlo, iskreno. I 4. je gotova. Ova 5. će teško sjest, ali idemo. Čekaj, rekao sam da ću manju neku uzeti, evo ovo je slatka. Znači nisu još ni zrele, baš su onak su sirove i već imaju okus po gnoju koliko sam ih pojela. Mislim da sljedećih 3 mjeseca neću jest banane. Znaš kak će mi biti muka kad ću skakat sa velike skakaone s ovoliko banana. 5. gotova. Ovo presmiješno zgleda kao da su djeca bila i jela banane, a ne jedan ja glupan. Nemojte ovo nikako pokušavati doma i ovo je sad ogroman most novi. Ovdje ću možda kasnije skakati u sljedećem videu. I 6. banana. Živ sam! Evo na mostu ide banana broj 6. Da. Zašto je ova još veća? Ovo je sad najvruća banana do sad. I gotova 6. Polako mi nije dobro, onak kruli mi želudac od tih banana, mislim da ću se isporačati kroz njih. Još jedno 5, 6, 7, 8. U međuvremenu i da trening napravim. Krcno mi je vrat. Ali kak da ga sada... Dobro. Ovo je vruće, buraz, ovo je kipuće, kak ću ja sad na ovom... Da. Izazivam buraza da ovo napravi. 1, i 2, i 3. Too easy. Bravo, too easy. Skoro si se usrao. Idemo se mi vratiti na banane. Ko ćeš sad dupli nazad sa 3, to znači da su to 2 banane. Nadam se da neću slomiti vrate u kičmu.
Lagano! Nisam ga zaboravio. Kako ću sad ove dve odjednom, znači to je 7 i 8, Isuse, vrtit će mi se poslije ovog. Ajoj. Ajmo još 70% banane. Iskreno mislio sam da neću moći dupli salto nakon godinu dana, ali bez problema. Muka mi je već, ček, ovo je 8, a cilj mi je prek 10. Znači ovo je 800 kalorija. Prem da bi isti okus imalo ko da jedem ovu travu već. Znači doslovno mi se riga od banana već. A u ovom tu videu sam rekao da od malih nogu volim jest banane. Ja sam samo banane. Moji su se malo zabrinuli za mene. Daj crknu čuvu. Kao što sam rekao, nemojte to pokušavati doma. Skakati u vodu na pun želudac, pogotovo s bananama. Još jedna za ovaj skok, ipak zaslužio je skok. Dve za redom banane. Na već, idemo. Sjećam banane do očiju doslovno. Ja mislim da sad skočim s 10 metara da bi možda čak umro. Zašto sam mislio da ću moći bez problema onak svih 20? Sad kad skočim salto ili neši zavrti mi se, doslovno bit će mi još mučnije. 8. banana je gotova. Moli me trbuh, ne znam kako ću preživjeti ovu sljedeću bananu, bit će mi mučno u vodi još. I evo ga 9. banana. Ova će biti najteža do sad, iskreno. To sam rekao za svako, to stvarno. Ovo je bar mekanija malo. Ali džaba to kad ima okus po ovom betonu, doslovno. Već mi je par puta išlo na povraćanje. Ali nije mi dobro. Groso. Umalo. Čekaj, nek povraća mi se jako. Ajmo još bar jednu. Ali ih možda umrem doslovno. Lik riga mi se od ovoliko banana, jer možda čak povraćam od sljedeće. Ček da malo vode da mi bude lakše. Lagano mi se mrači pred očima, doslovno. Zaš ja ovo radim uopće, what the fuck. Idemo sad skok, 10. znači za 10. bananu. Kaj da skočim uopće više. Ajmo 3. Znači poslije 9 banana ide skok, kad se okrenem, meni vidim 9 zvjezdica, bok te još se skoro utopim tu. Ajde, može. Ne mogu plivat li. Teško mi je plivat, užasno. A kak da ovo pojedem? Znači 10. banana, ovo je možda zadnja. Glupe banane više. Nije mi dobro, iskreno. Lik ne mogu progutat. Gotov video.